Može? U svakoj situaciji, ko koliko može i kad može. Nažalost, država nema uvek sluha i ne vidi kome i kada i koliko treba da pomogne. U ovom slučaju posebno bi se zahvalio opštini Kovačici i predstavnicima vlasti opštine Kovačice koji su imali sluh i pomogli Rašu. Bez njih ova knjiga ne bi mogla da izađe na svetlo dana. Knjiga je vrlo primenljiva na svakodnevni život. Da ne dužim, ja, gospodin je malo već pričao o optantima dosta. Ja smatram da smo svi mi, bez obzira odakle došli, pomalo optanti na neki način, svi smo imali priliku u životu da biramo opciju, hoćemo li levo ili desno, napred ili nazad. Tako da poručujem svima, knjigu treba pročitati, čita se u jednom dahu. Poručujem svima, iz ove knjige se vidi da ne možemo vrlo često ni na koga drugog da se oslonimo, nego na sami sebe, na ljude iz okoline, bez obzira na nacionalnu pripadnost. Jedini način da pomognemo sebi i drugima jeste da uđemo čisti i čestiti u priču. Zahvaljujem se svima još jednom sponzorima i vrlo toplo preporučujem. Hvala. Jedan od najstarijih, od tih prvih koji su rođeni ovdje. Pa, iz priča mogu samo nešto da kažem. Kad su došli, došli su na livadu. Ništa tu nije bilo. I pošto su verovatno naučili da mnogo rade, jer puno njih su bili iz okoline Budimpešte, radili kod Bugara kao baštovani, stalno pogrbljeni, i vrlo brzo su napravili kuće. Ušurena dva sokaka, sredina bunar, krst i prvo što je bilo da naprave školu. Jer ovde su došli svi pismeni. Nije bilo nepismenih. Bar iz priče koliko ja znam. Posle toga i crkva. I da su imali kulturni život više nego okolna sela. Njihovo kulturno-umetničko društvo je išlo
po okolnim selima davalo priredbe. Sećam se ja jako velikih glumaca kao, jel? Glavni reditelj je bio Milan Radovanović, pa od mog strica Velje, pa redom, jel? Bilo je tu. Mislim da ovu knjigu ja sam je već pročitao. Pročitao sam i ovu knjigu koju je Raša napisao za naš kraj. Mnogo obimnija, mnogo veća i za mene je možda ona bolja, ali i ovo je dobra. I treba je pročitati i da pohvalim ovog Rašu. S obzirom da je ovo naše malo mesto, nema nas šaka jada, ali da ne kažem da ima mnogo imućnih ljudi i mnogo, da kažem, finansijski potkovanih pod Raše, pa se niko nije setio da to napiše osim Raša i za jedne i za druge. Hvala mu na ovaj posao koji uradio i ja mislim da radi dobar posao. Hvala ti. Imamo da kažeš što ti gledaš. Gospodin Anđelkoviću, izvolite. Evo, ja nešto da kažem. Ja neću mnogo da pričam. Ja što sam imao da kažem, ja sam napisao što sad ima puno da se priča. Ali u svakom slučaju hoću da zahvalim sponsorima, jer bez njih ova knjiga ne bi mogla biti oštampana. I hoću da spomenem, ja sam uradio, ovo mi je četvrta knjiga na temu Oktanata, gospodin je zaboravio jednu knjigu o crkvi, crkvenoj opštini sam ja napisao, tako da je ovo četvrta i radim i petu knjigu, ali o svim Oktanatima u Vojvodini. I hoću da se zahvalim, te tri knjige je finansirao pokojni Čedomir Stanković, on je odvojio novac i zaista je ostavio za sobom jedan, ne znam kako da se izrazim, tako jedan human gest. Eto, desilo se da Putnikov ima čoveka koji ima novac i koji je to isfinansirao, jako skupo je to koštalo. I ja, eto, on je pokojni, ali moram da ga spomenem, verovatno bi štampao i ovu knjigu da je živ. To je bilo što se sponzora tiče, a što se ove knjige tiče, hoću samo da vam kažem da Optanti iz Mađarske, oni su poslednji Srbi koji su živeli pod tuđom vlašću. Znači, oni su poslednji napustili Mađarsku i došli su svoje majice Srbi. Međutim, oni su ovde prevareni, to piše i u svim mojim knjigama, a i ovoj naročito, kako to lepo Baba Vema priča, ja sam i koristio taj jezik koji su oni pričali onda. Ja sam sa Optantima odrastao. I suština ove knjige je da oni ovde su prevareni. Znači, tamo je njima obećano da će dobiti sve besplatno. Međutim, ovde su sve morali da plate. I uvek su bili u dugovima. Tek posle Drugog svetskog rata oni su nešto živnuli i malo bolje živeli, ali je već bilo kasno. Oni su svi ostarili. Njima je već bilo kasno da bi krenuli u neki novi život i lepši i nikad nisu stigli da žive onako kako su živeli u Mađarskoj. I šta je poenta? Oni u Mađarskoj što su ostali? Oni su ostali u manjini i oni nikad više nisu uspeli da žive kako su živeli dok su bili zajedno. To je cela suština. Drugo, Optante, sve Optante, znači širom Vojvodine, domaće stanovništvo nije prihvatalo. Oni su odbojni bili prema njima, nazivali su i Mađaroni, i Kuferaši, Optanti i još koje kakve imena. Ali suština je tu da su oni to sve morali tražiti. Njima nije bilo krivo ovima Optantima u Putniku. To je jedino mesto koje su osnovali Optanti u celoj Vojvodini. Sva ostala mesta Optanti su već došli u gotova sela. Ovo je jedino mesto koje su sami osnovali Optanti. I njima nije bilo krivo, to ima u ovoj knjizi, što njih ne prihvataju Rumuni, nego što ih Srbi ne prihvataju. Tu je bila ta suština i tu nikad nisu mogli da oproste i uvek su se kajali. E, između kajanje i nade, tu je postojala taj jaz, jer oni ovde nisu imali nazad da se vrate, kajali su se, ali su se nadali da će njihova deca ostati i da će dobiti Srbi, tako oni ga, i onda će oni govoriti srpski. Hoćemo da nam deca govore srpski, da budu Srbi, da ih niko ne naziva ni Mađaroni, ni Optanti, ni Raci, ni Šizmatici, i tu su postigli taj cilj.
Ovde ih nisu prihvatili, ali je jedna vrlo interesantna stvar. Kada su počeli naglo da dolaze iz Srbije, centralne Srbije, od Kuršumlije, da dolazi stanovništvo, došlo je dva puta više nego što je selo imalo stanovnika. 300 duša je došlo u tom periodu od 50. do 60. godine, što tu baba Vema se ljuti. Ona kaže, oni su došli ljudi jako siromašni i onda i ovde nisu prihvatili optanti. Oni su zaboravili kako su oni prošli, ali ne svi. Ima koji su se ovako malo, kao Bože, oni su gazde, a ovi jadni siromašni, pa eto tako. Ali to je bilo malo, uglavnom su optanti pomagali. Odmah kad bi neko se doselio iz Srbije, oni su prezali konje i odmah na stanicu i dovodili, ali je bilo i takih koji, eto, ne prihvataju ih i onda su ovi naši, kao što gore iz planine, psovali su i onda i vi ste Mađaroni i optanti i taj da. A međutim, njihova deca su se jako lepo slagala, čak i sa Uzdincem, u Uzdinu kasnije su se isto lepo slagali i skoro su svi naučili da govore i rumunski. A ovi su se optanti plašili da će, tamo su pobegli od Mađara, pa će se ovdje, da se ne pomađare, pa sad ovde u Zdinu će se porumuniti. I oni su bili sasvim u pravu, oni su morali da osnuju novo selo, inače da bi bili razbacili po celom u Zdinu, oni bi sigurno, što se reklo, porumunili, a i svi su znali rumunski. Eto, to bi bila ta suština optanata i suština moje knjige. I na kraju ja želim da pozdravim ovde potomke optanata, kojih danas, evo kako ste čuli, ima 37 iz prve generacije optanata, ali nisu svi normalno došli. Ja hoću da se zahvalim posebno ovima koji su došli, od porodice Stojanović iz Renjenina, Slavku da se zahvalim. Slavko Minjen smo ga mi ga ovde zovemo. To je moj komšija. Da se zahvalim iz Pančeva braći Kinđić, Blagoju i Milosavu. Da se zahvalim iz Beograda gospođi Jeli od Ninića. Njen otac se doselio iz Srpskog Kovina iz Mađarske. Ona i njena sestra Branka i ona isto živa. Evo, Jela je došla i ona gotovo 80 godina ima i ja se divim i svaka ti čas, Jelo. Hvala puno. Iz druge generacije iz Pančeva došla je ova, kako beše, Nataša i Dragana, oni su iz druge generacije, iz porodice Radovanović. I njima hvala što su došli. Sad da li ima da sam nekog zaboravio, ovi iz Putnikovi i iz Uzdina su uglavnom došli, svi. Iz Zrenjanina. Iz Zrenjanina, e da, Cvetko, on je i govorio, Cvetko iz Zrenjanina sa svojom porodicom, i sa ženom, i sa ćerkom. I ne znam koga, Aleksa iz Uzdina, dobro, to sam rekao. Iz Putnikova, e, tu je i ova jedina porodica, videli ste da jedina porodica koja je u Putniku ostala da živi je Lazić. Petar Lazić, evo i on je tu došao. I ja bih vas sad zamolio na kraj da vidimo, da se slikamo, znači, ti ovde koji su optanti došli iz prve generacije, ako može, da napravimo jednu sliku, evo ima ovde jedna lepa slika. Ti si prva generacija. Najde generaciju da ti pomognem, što sam ja. I ja, Boga, koji ti. Ajde, ste slikali, šta? Šta mislite o tematici kojom se gospodin Raša bavi u svojoj knjizi? Da li ste imali priliku do sada da je pročitate i ako niste, da li ćete to učiniti? Eto, samo kolega kad kaže. Jesam, ali... Ajmo iz početka sad. Dakle, vi ste? Ja sam Miroslav Netković, od oca Petra, prva generacija. Znači, ja sam potomak, direktno sin Netković Petra. Pa mogu da vam kažem o Putniku tuga, koja je stvarno tuga. Došli su u močvarno zemljište, na ništa. Tamo su ostavili bogatstvo. Moj otac, on se bavio baštovanlukom. Tamo je radio i moje sve. Ovde je došlo na ništa. Ne samo on, svi.
potičem iz Mešovitog brata. Otac mi je rođen u Mađarskoj. A vaše ime je? Slavoljub Stojanović. Otac je rođen u Mađarskoj, sad sam vam bati. Došao je ovamo 13. godine rođen, 24. došao. Prvi korak su bio, to je da su svi došli pismeni, da su odmah tražili u školu. Svi. Možete vi zamisliti u Zdinu, rumunsko selo, kad oni tražili idu u školu. I tamo je bila jedna vlajinja učiteljica i ona je prihvatila ih. Sve. I kad su završili četvrti rad osnovne škole, oni podignu sa učiteljicom, kaže mi smo u Mađarskoj trebali idemo 5 godina u školu. I tako otvore 5. razred u Zdinu. I sad, Rumuni, djeca, njihovi vršnjaci, dođu kući i kažu svojim roditeljima, idemo na 5. razred, moramo da idemo i mi u školu, da ne bi se zakopali. Dečija posla. Inače, u tom putniku je bilo svakakvih zgoda i nezgoda. A, jeste vi pročitali knjigu, recite mi? Nisam, ja živim u Kleku i sad sam došao, mene Rašo zvao da dođem. Hoćete je pročitati? O, kako da neću. Sigurno ću pročitati, odmah čim stignem kući. Ja, nepokretno, evo ovako, vidite kako je... Ali ste ipak stigli. Morao. I nešto ste i rekli. Morao stići, a pričati, mogao bi mi ispričati jednu knjigu ovako, ti dogodovština tamo. Nego da mi završimo ovako, kratko, da ne oduzimam ja ni vreme vama. Hvala vam. A vi meni ne oduzimate. Ja sam inače penzioner, imam vremena koliko hoćete. Prijatno. Hvala vam, dobro. Pa dobro, nisu mogli svi da dođu ovi optanti, oni su iz te prve generacije već stariji ljudi, oni su već blizu 80 godina. Međutim, što se tiče same knjige, to je istina. Nema tu ništa doterivanja, možda nešto je to tako stilski, jezik je taj kakav jeste i ja nisam dao ovim lektorima da diraju reči. Oni su tako govorili kako jesu i to je to. Ne znam šta bi još mogao da kažem. Zadovoljan sam, kako nisam zadovoljan sa promocijom, vidite kakav je ovdje ambijent. Baš je divno i... Recite mi kakav se efekat nadate da... Dobro, i recite mi kakav se efekat nadate da ćete postići ovom knjigom? Pošto verujem da ima smisao i svrhu. Pa jeste, ja ove knjige koje radim, ovo je četvrta knjiga o optantima, to nisu profitabilne knjige, ona će za istoriju da mnogo znači. A ovaj roman verovatno i za ovako širi krug čitalaca koji već 50 knjiga sam prodao i još nisam čuo da je neko rekao da ne valja knjiga i da je čitaju uglavnom u jednom dahu i ne znam kakav efekat, ali je sigurno dobra knjiga za istoriju, sigurno je tako. Hvala vam mnogo, Rašo.